Srećna vam nova godina! Da bude zvezdano, da bude puno boja. Ne želim nikada, jednostavno, ja nemam pravo da žalim. Nije bilo lako, ali istrajnost. I volim taj običan narod. To je moje najveće priznanje. Jeste se ikad pokajali? Ne, da je trebalo, bilo bi. A u budućnosti, sve što mi bude takođe pripadalo, doći će. Ima dana. Jel ima dana? Ima dana. Ima noći kada se plače, kada teku suze i onda da sebi kažete sad ide dosta, da vidim gde sam. Ne smete nikada kalkulišete tu, ne. Tu srce bira, ali sam iskrena do kraja. Ja mirno spavam. To je recept za život, mera. Sve što sam uradila, uradila sama. I na to sam posebno ponosna. Ali mama je bila moj veliki oslonac za svaki uspeh u karijeri. Je li ona možda vaša lična karta? Mislim da sam možda preozbiljno shvatila moj posao.